Evo ovako, upravo mi stižu tri pisma od osnovnog javnog tužilaštva Sombora u kome me obaveštavaju, datum je 15.12.22. tad je pisano, sad mi je stiglo, u kome me obaveštavaju da bukvalno sve moje krivične prijave, njih 15-20 ukupno, odbacuju. Dakle, a pazite, ironija. Ja imam od 5-6 slučaja po 10 video snimaka blagovremeno nastavih. Evo danas je još jedan objavljen na adresi koju su oni odbacili, pazite, pas na lancu od metar i po. Policija je bila, snimak je bio i s policijom, plus pored toga još 7-8 snimaka i danas dva objavljena, upravo, malo pre. Evo jedna adresa je Raša Jedinića BB. Oni se ovde pogrešuju, obe kuće kažu s desne, a nabraju obe adrese, pazite. Međutim, jedna je s leve strane, kao što znate tamo. U obe se zaostavljao pas, jedan 3-4 meseca, drugi i dan danas, skoro godinu dana. Prva krivična je protiv tog podneta još aprila meseca, to jest jedna krivična prijava, znači to je za adresu Raša Jedinića BB 23 broj, to jest BB, pošto nema broj. Dakle, i dalje se pas zaostavlja, ima bure, truo, spava na zemlju, vodu zamrzu u nekom jezercetu, malom barici u stvari, da budemo precizni, lanac oko metar i po, i to za njih nije zaostavljanje pasa. Pa zašto kad zatvorenici odu u zatvor, oduzmu im pertle? I ako imaju 10 kvadrata prostora, ovde je pas na metar i po lanca, pa to je pakao, ne? Zato što dođe im da se obese koliko je to pakao. A zakon o dobrobiti životinja je jasan i on to ne dozvoljava. Dakle, ovo je krivično delo za ostavljanje i ubijanje životinja. I kome ja da se obratim ako veterinarski inspektori to ne rešavaju? Uprava veterine koju sam pisao to odobrava, čak i ne odgovara. Ministarstvo takođe, poljoprivrede i kako se već zove. Dakle, policija obaveštava tužilaštvo 30 blagovremenih prijava. Za konkretno taj slučaj, za sve ove slučajeve koji su se ovde odbacili, bilo je prijava minimum po 5-6, policiji negdje više 20-ak, sve su odbacili. Dakle, ja zahtevam da se zamjenik tužioca Jelena Milić, koja ovo potpisala i odobrila sve slučaje, da se ona uhapsi, krivično odgovara, procesuira i svi koji je podržavaju. Dakle, dalje, odbacili su još tu neke, verovatno protiv veterinarskih inspektora, ima puno, evo, datum i da ne gledam, sve oni odbacuju, dakle, niko nije odgovoran, psi se zaostavljaju, za njih ne postoji krivično delo zaostavljanja života, za njih nije zaostavljanje, ako je pas vezan na lancu ili u kavezu. Pa gospodo, nećemo tako, ja vam to kažem. Isto Jelena Milić, kažem, dakle, odbacila je sve živo, dakle. I jako bitno, isto, ali ovo je bitnije, ono zaostavljanje pasa, ovde je odbačeno, samo sekundu, stvari, sad se vraćam na prvu, pardon. Jedan, ovaj čovjek što mi je pretio da Sigeti Laslo na adresi Svetog Save, bože, Raša Jedinića 7 on živi, on mi je pretio, imate snimak da će me vezati na lanac, da me treba vezati, dva puta to izgovorio, ničim izvazan, iako nisam stajao čak ni pred njegovom kućom, nego nasred puta pred kućom Raša Jedinića 9, gde se pas zlostavlja, na kanapu od oko pola metra do 80 cm, što su takođe, pazite, odbacili, evo ovde piše Raša Jedinića, evo ga, 9 broj, vidite, ovde 9, odbacili i takođe, dakle, pazite, imate tamo 3-4 snimka, blagovremeno, dakle, to nije za njih zaostanje, oko 60-70 cm kanapu, a ovde ovaj čovjek mi pretio da će me vezati, pa šta treba da me ubiju? Napadali smo, videli ste ženu koja me juri, isto potpisala Jelena Milić. Dakle, njima da pošaljete poruku mailom, anonimno, vezat ćemo vas, kao što je meni čovek napisao, trebate vezati mi je rekao, par puta izgovorio, samo zato što sam stavio nasred puta i gledao zaostavljanje tuđeg psa. Znate šta, oni bi vas našli za 24 sata i uhapsili, ti isti tužioci, ovi isti. Ovo će se gospodo rešiti, verovali vi ili ne, jeste ovo kriminalna država, jeste vi bog i batina, kako se kaže. Ali znate šta je najveća sila? Iskrenost, pravda, poštenje, čast i ljubav. A vi to nemate ništa od toga. Ama baš ništa. Jer ako prema čovekovom najboljom prijatelju se ovako ophodite, vi ste, da ne kažem šta, jel, pošto ćete me odmah hapsiti, to ne bojim se vaše hapšenje, a odgovarat ćete. Evo, znači, Jelena Milović, još jednom zamjenik tužioca, sve to podržava glavni tužioc Vesna Kraljević-Dražić, viši tužioci, Ljubić,